Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Bloom otkriva da su njeni pravi roditelji Ortel i Marion zarobljeni čarolijom u Valtorovom telu. Ko će joj pomoći da napravi najtežu odluku? Otkrovenje veštica. Ne mogu da verujem. Nisam čula. Ne mogu da razmišljam ni o čem drugom. Valtor je rekao da je u finalnoj borbi protiv družine svetlosti upotrebio čaroliju upijanja na moje roditelje i zarobio ih u svom telu. Da li je to istina? I ako jeste, onda uništiti Valtora znači uništiti moje roditelje. Zauvek. To je ozbiljan problem. Onda bi trebalo da pitaš Faragondu za savet. Ipak ona je velika čarobnica informacija i uvek spremna da pomogne. Nažalost, ne mogu da ti pomognem, Bloom. Dok se odigravala završna bitka između Valtora i tvojih roditelja, ja nisam bila prisutna. Ne znam što se desilo. Ne znam da li Valtor govori istinu ili je to samo još jedan trik koji koristi protiv tebe. Prvi put kada sam osetila jaku povezanost sa Valtorom, mislila sam da je to zbog toga što smo oboje povezani zmajevom vatrom. Ali šta ako sam stvarno osetila svoje roditelje? Šta ako stvarno pokušavaju da komuniciraju sa mnom preko Valtora i pokušavaju da mi kažu da im pomognem? Ne! Žao mi je, Bloom, ne mogu da ti pomognem. Ne! Stani! Ne, beži! Beži odavde! Beži! Bloom! Probudi se! Dušo, ružno si sanjala. Hajde, ustani. Beži, ostavi me na miru! Sve je u redu, ne brini. Sanjala sam Valtora. Ne mogu da ga izbacim iz glave. Plašim se da bih mogla da izgubim sve zbog njega. Flora, znam da moram da ga zaustavim, ali ako uradim to, možda nikada neću upoznati svoje prave roditelje. Čule smo vas kako pričate.
I mislile smo da ste napravile pidžama žurku bez nas, pa smo došle da proverimo. Žao mi je, Mjuza, ništa od žurke. Bloom je ružno sanjala. Kladim se da je u vezi sa istom stvari kao i uvek. Valtor, zar ne? Da, jednostavno ne znam šta da radim. Ako ti je za utehu, znaj, šta god da odlučiš, da li da se boriš sa Valtorom ili ne, mi ćemo uvek biti uz tebe. To je dobro znati. Hej, usput, pitam se da li je Valtor jedini koji zna istinu o mojim roditeljima? Ko bi još mogao da zna? Možda one koje su stvorile Valtora. Drevne veštice. 3 drevne? One su predvodile napad na Domino. Trebalo bi da znaju šta se dogodilo sa kraljem i kraljicom planete koju su uništile. Ako su Merion i Ortel ubijeni, one će znati to. Takođe će znati da li je istina da ih je Valtor zarobio i odneo sa sobom. Drevne veštice to znaju, sigurna sam u to. Da, ali 3 drevne... Su nestale odavno, znam. Ali možda možemo da pronađemo čaroliju s kojom bi mogli da ih kontaktiramo. Da, znam šta vi sada mislite. Put do drevnih veštica vodi kroz mračni toranj, a Valtor je učinio da mračni toranj nestane bez traga. Kako to da izvedemo? Ovo bi moglo da bude velika greška, ali ako uspemo da ih kontaktiramo, treba će mi samo par minuta da ih pitam šta one znaju o Ortel i Merion. Korak po korak, Bloom. Pomoći ću ti da počneš. Začarana hala je pravo mesto za ostvarivanje kontakta sa drevnim vešticama. Ali nisam sigurna da li će veštice hteti da se odazovu jednoj vili. Tamo izdajo laži, stvorenja zla i zlobe, pokažite se! Doprite do nas iz dubine večnosti! Bloom, loša vest je da drevne veštice nisu odgovorile. Dobra vest je da je njihova magična osnova i dalje aktivna u grobnici mračnog tornja. To su odlične vesti, Bloom! To je ohrabrujuće, ali neće biti lako. Valtor se rešio mračnog tornja, ali on i dalje stoji u viziji. To znači da mračni toranj nije stvarno uništen. Zato morate da odete u mračni toranj i uđete u grobnicu. Iako mračni toranj nije više tamo. Faragonda je rekla da se može doći do mračnog tornja. Da, već smo tražile tamo gde je nekada bio. Pa, po mom mišljenju, ona je rekla da je mračni toranj negde, ali niko ne zna gde je tačno. I zato moramo da pronađemo gde je mračni toranj otišao kada je nestao. U redu. Počnimo iz početka. Valtor je bacio čaroliju i zamak je nestao. Da bi saznale šta se sa njim desilo, jedini način za to je da razbijemo tu čaroliju. Da bi to uradile, moramo da otkrijemo kakvu je čaroliju Valtor koristio. Da li je to čarolija negacije ili transportacije, ili je pretvorio toranj u nešto drugo. Možda Valtor nije ni pomerio ni uništio toranj. Možda ga je samo zamaskirao. Znate već. Misliš da je samo stavio nevidljivu barijeru i sakrio zamak? Pa to možemo lako da otkrijemo. Wings Enchantix! Devojke, hajde da pokušamo da dodamo energiju vodenih zvezda našim Enchantix moćima. Dobra ideja! U redu, Wings, da li ste spremne? Moć Enchantix-a, potpuna kontrola! Vodene zvezde, energija!
ovde, videla sam! Čim sam se okrenula, pojavio se na delić sekunde i sa njim je sve u redu. Uopšte nije bio oštećen. Ovo je neverovatno. Znači, zamak je bio ovde sve vreme. Ta čarolija je baš jaka. Čak ni gospođa Griffin nije znala da im je bio ispred nosa. Hajde da probamo sa vilinskim prahom, da vidimo šta će se desiti. Uspelo je! Pogledaj one pukotine! Barijera se otvara! Hajde da pogledamo unutra, prije nego što se zatvori. Ne mogu. Neće uopšte da se otvori. Ako ne možemo da povećamo pukotinu, hajde da se smanjimo! Tehna Mini Wings! Stella Mini Wings! Mjuza Mini Wings! Leila Mini Wings! Flora Mini Wings! Volela bih da mogu sa vama, ali moja Chantix moć nije potpuna. I koliko god da pokušavam, ne uspeva mi da se smanjim. Ne brini, Bloom. Ne izgleda kao iluzija ili hologramska projekcija. Da, verujem da je ovo prava škola, gospođa Griffin. Mračni toranj. U pravu si. Vilinski prah. Stvarnosti! Mračni toranj! Uspele ste! Prilično dobro urađeno, zar ne? Oterat će ove dobrice van magične dimenzije. Bloom, zašto ne možeš da me ostaviš na miru? O, vas dvoje ste nerazdvojni. Kao da vas povezuje neka aura sudbine. Stvarno misliš tako, Icy? Jer ja mislim da ste Bloom i ti povezane. I vreme je da vidimo da li će sudbina dozvoliti da je uništiš. O, sumnješ da možemo da uradimo to? Slušaj, nikada ne bismo odustale. Znam, ali upornost neće biti dovoljna. Enchantix energija koju Wings imaju je prejaka. Vaše magične moći su slabije od njihovih i mogu vas pobediti prvom ili drugom čarolijom. I zato ću vam dati mali poklon. Načinit ću vas jačima. Moći vetra, moći leda, moći dame, pojačajte se! Sada ste spremne. Idite i pokažite mi šta možete da uradite protiv Bloom. Osjećam da smo postale toliko moćne da nas ništa na svetu ne može zaustaviti. I jedva čekam da uništimo Bloom. Valtor će biti ponosan na nas. Nešto mi je tu čudno. Pitam se zašto Valtor izbegava da se bori sa Bloom. Izgleda da nas šalje jedino zato što se plaši te smaračice. Valtor da se plaši? Icy, to su gluposti. Icy pokušava da ih okrene protiv mene ispitujući moju hrabrost. Ja se nikoga ne plašim. Icy je jaka, ali će morati da plati za svoj nedostatak lojalnosti. Skoro da smo stigle. Ako se dobro sećam, grobnica je tamo napred, u samom srcu mračnog tornja. Odlično, hajde da izvučemo informacije od tih starih veštica pa da se gubimo odavde. To se neće desiti. Trix, niste smele da dođete u mračni toranj. Icy, mislila sam da si naučila do sada.
Možda bi trebalo da zapamtite ovo. Okean svetlosti! To je magija, a ne ono vaše. Moć uma, snaga, iluzije. O pomoć! Vatra! Bežimo! Stella, stani! Vrati se! To je samo varka! Moramo da je zaustavimo. U panici je i mogla bi da se povredi. Vi idite za Stellom. Mi ćemo srediti Trix. Vetrovi, mora i kopna, vrtlozi i uragani. Raskošni zeleni bršljen! Hvala, Flora. Tvoj sam dužnik. Taj vrtlog me je izluđivao. Devojke, Trix izgledaju drugačije. Kao da su moćnije. Možda, ali nikada neće biti dovoljno jake da pobede nas. Spajanje moći Enchantixa! Opusti se, Icy. Izgledaš malo ukočeno. Misliš da sam ukočena? Sačekaj da razbijem vašu bednu čaroliju. Stella! Stella! Stella? Stella! Stella, gde si? Mislim da treba da se razdvojimo. Ja ću je potražiti ovde, a ti idi tamo. Volela bih da znam gde sam to ja. Nemoguće je naći put u ovim jezivim mračnim tunelima. Stella, jesi li to ti? Ovo bi moglo da bude velika greška. Ali sad šta je tu je? Šta se dešava? Postoji neka mračna sila koja ne želi da idem tamo dole. Moram da je pobedim. Srce zamka. Grobnica mračnog tornja. Ovo je prisustvo koje je Faragonda osetila. Osjećam ga i ja. Pokažite se, veštice tame. Tvoja snaga te je dovela ovamo dole i tvoja jaka želja da saznaš istinu o kralju i kraljici Domina. Gde su Ortel i Merion? Gde su moji roditelji? Reci mi, moram da znam. Zašto to pitaš nas? Zar ne veruješ u ono što ti je Valtor rekao? Ne želim da verujem Valtoru. Molim vas, recite mi da li me je lagao. Mi ćemo ti reći istinu o onome što se desilo. Pa, nije istina da su kralj i kraljica Domina zarobljeni u Valtorovom telu. Upala si u njegovu zamku. Ortel i Marion su živi. Živi? Gde se nalaze? Oni su na jednom mestu veoma daleko, izvan ovog kraljevstva, čak izvan ove dimenzije. Ništa nije daleko za mene. Hoću da ih vidim, hoću da ih upoznam. Uspori malo, Vilo. Da li misliš da je to tako jednostavno? Samo mi reci gde su moji roditelji. Ovo je važno. Hej, čekajte, ne idite. Ne možete sada da odete. Ne možete. Da ih nismo možda prejako udarile? Malo više vremena za odmor nikom nije škodilo. Imale smo dosta vremena za odmor. Sad je red na vas. To što si uradila, Darcy, uopšte nije smešno. Ali ovo jeste! Stella, pazi leđa! Napadati sa leđa ispod časti, Icy, pa čak i za tebe.
imate šanse za pobedu dok ste u mračnom tornju. Da, zamak je pod našom kontrolom i zajedno ćemo vas uništiti. Hej, devojke, šta se to dešava? Ostavim vas same na minut i vi počnete da se borite s ovim divnim vešticama? Hajde, uradimo to. Enchantix, konačni napad! Vilinski prah! Ovo nije gotovo! Vidjet ćete! Želim da vam se zahvalim za sve što ste uradile za nas. Ne znam kako bi povratili našu školu bez vaše pomoći. Gubitak mračnog tornja je bio strašan udarac za sve nas, ali sada studenti i ja možemo da se vratimo i sve će biti kao pre. Uživaj dok možeš, Griffin, jer će Valtor vrlo brzo sigurno napasti. Mogu da se kladim u to. Valtor me je lagao. Oritel i Merion nisu zarobljeni u njemu. I sada kada to znam, spremna sam da se suočim sa njim. Oritel i Merion, vidjet ćemo se uskoro. Obećavam.